puta se mi obrži. Ajde, neka ti bude. Ajmo. Ispadaj. A mi opet idemo u voz. Dobijamo kocke šećera i čaj. Ovo je spravica za vrelu vodu. A ovo su naši kreveti na sprat. Putujemo kroz ovu pustinju celih 8 sati. Nakon toga osveženice, večerica i pravo u smeštaj. Obilazak Buhare, krećemo sa gradskom tvrđavom. Ajmo, gole, moj avanturista. Ovde smo kupili par suvenirčića. Vrućina je bila velika, pa nam je hitno trebalo osveženje. Ja sam pio sok iz cisterne. Oženjele smo ko kamile. Posle dolazimo do ove džamije sa drvenim stubovima. Šta si ti Turčin? Šta ti Srbin ili Turčin? Sara? Maja, ovdje da se kupamo. U ovoj Abu Dhabi. Vukši je samo Abu Dhabi u glavi. Idemo na sledeću zanimljivu lokaciju. Kakva luta vožnja. Raspoloženje je na nivou. Slatka mala građevina. Tu pravimo kratku pauzu pa idemo dalje. Vukša, nemoj, vole, nemoj. A tu je tata? A tu je tata? Sara. Luda vožnja! Suveniri su im šareni i simpatični. Mač i Radinova čarobna lampa. Šareni zidovi su svuda oko nas. Sara i tata odmaraju, a mi dalje razgledamo prodavničice. A ovo je centar starog grada.
tata se moli Allahu za zdravlje i za srećan put. Ovako veliki minaret nigde nismo videli. A poslušajte šta mi se sve sviđa na ovom putovanju. Sviđaju mi se njihove džamije, sviđaju mi se njihove lutke, sviđaju mi se narukvice, njihovi suvenir, njihovi svi ovi lepi dvorci. Ima još priča o vlasniku ovih lepih dvorca. I vi ih slušajte. Da li ćeš da nam ispričaš te priče o njemu? Pa on je bio vladar i zvao se Tamar. I on je bio vrlo opasan zato što je on osvajao zemlje, on je bio osvajač i onda je pljačkao i onda je pravio je s tim parama ove lepe zidine. Daj nam jedan poljubac. Baš mi se sviđa Uzbekistan. A Vukši se posebno svidelo ovo mesto. Što je to? Kako je to kapa? Znate ko kapa? Ja sam kraj, a sad pravi. Lokalna deca iznajmljuju ove balone za slikanje. A kada padne mrak, nastaje prava magija. Bilo nam je lepo u Buhari, a već sutra ujutro vraćamo se u Samarkand. Vukša se opet iznervirao. Trkamo se ponovo i ja sam opet brža. A ovaj voz je već neka ozbiljna priča.